Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će u nedelju na nastavku dijaloga sa Prištinom biti teško, ali da će Beograd braniti poziciju Srbije, boriti se za svoju zemlju i narod i zalagati se za kompromis. Biće to, ističe, još jedna prilika da se čuje naša pozicija, još jedna prilika za borbu za našu zemlju i narod uz poštovanje druge strane i uz želju da se postigne rešenje. Poslanici Srbije završili su objedinjenu načelnu raspravu o setu zakona iz oblasti rada, socijalnih i boračkih pitanja, a osmo vanredno zasedanje Skupštine Srbije sa 13 tačaka dnevnog reda nastavit će se u ponedeljak od 10 sati. Poslanici su u svojim izlaganjima najviše komentarisali zakone o sezonskim radnicima, finansijskoj podršci porodici sa decom i zakon o ratnim memorijalima. Dinar će u ponedeljak 25. juna zadržati približno istu vrednost prema evru u odnosu na danas i zvanični srednji kurs biće 118,10 dinara za 1 evro. Ove godine dinar je bio najslabiji 5. januara, kada je 1 evro koštao 119 dinara, a najjači 2. marta, kada je evro koštao 118 dinara. Da bi ublažila dnevne promene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 180 miliona evra, a kupila 1,240 milijarde evra. Ministarstvo unutrašnjih poslova će od danas početi da sprovodi pojačane kontrole autobusa koji prevoze turiste u cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda u kojima su autobusi prevoznika neposredni učesnici, saopštio je MUP. Ministarstvo poziva građane koji koriste usluge turističkih agencija da, ukoliko posumnjaju u tehničku ispravnost autobusa kojim se prevoze ili u psihofizičko stanje vozača zbog umora ili alkoholisanosti, odmah o tome obaveste Upravu saobraćajne policije. Zadrugama u Srbiji ove godine biće bespovratno dodeljeno 823,5 miliona dinara, što je za 4 puta više nego u 2017. godini, kada je počeo projekat oživljavanja zadrugarstva u Srbiji, poznati kao projekat 500 zadruga u 500 sela. Saopštio je kabinet ministra bez portfelja zaduženog za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća Milana Krkobabića. To je predviđeno programom podrške sprovođenju mera ravnomernog regionalnog razvoja učešćem države u ekonomsko-finansijskim posticajima za zemljoradničke i poljoprivredne zadruge u 2018. godini, koji je usvojen juče na sednici Vlade Srbije. Žetvu pšenice u Srbiji zaustavila je kiša. Vremenske nepogode, slažu se stručnjaci i ratari, ne dopuštaju kombajnima da uđu u oko 670.000 hektara oranica pod pšenicom, a padavine bi mogli da smanje kvalitet hlednog žita. Ipak zrna će biti, tvrde stručnjaci, za naše potrebe, ali i za plasman na strana tržišta. U Zaječaru danas umereno oblačno vreme, povremeno sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 24 stepena.